Znači, duhovni život sa tri glavne sile, a to su post, molitva i pričešće, jeste duhovno napajanje. Kao automobil koji na svom dugom putovanju može da ide samo od pumpe do pumpe. Ako preskoči jednu pumpu, staje. Sjećam se, nedavno sam bio u Berlinu, naravno, Nemačka uznapredovala tehnologija, ima sad tih električnih automobila i po Berlinu nemaš više benzinske pumpe, ima i toga naravno, ali imaš sada električne pumpe. Znači neko postrojenje ovako, kao neki generator i ti sad tu staneš, uključiš, puniš auto, posle ideš, fantastična stvar. Nema izduvnih gasova, nema ništa. Ekologija savršena. I ja se razmišljam, naravno, odavno sam izgustirao ceo zapad, na njemu sam i porastao. Kamo sreća sam porastao negde u nekoj Rusiji ili u Grčkoj, nego sam samo po tom zapadu trošio mladost. Tako da mi ništa od toga više nešto nije posebno zanimljivo, ali zaigre mi srce od radosti, ja znam da sam ja pronašao pravu energetsku pumpu, pravu energetsku stanicu. I mogu da se napajam kad god hoću i gde god hoću. A to je moje molitveno pravilo, to je moja molitva. I gde god ja pogledam, šta god, ja uvek to prebacujem u duhovni život i kažem blago nama, pravoslavnim hrišćanima, koliko je nama Gospod Bog dao. Da možemo da se napajamo. Tako i mi, znači u svom životu putujemo od posta, molitve, liturgije do sledećeg posta, molitve, liturgije. I ako krenemo da ih preskačemo, Boga mi, stajemo iscrpljeni i duhovno ispražnjeni. Nema. Krenemo mi. Kako kaže apostol Pavle, kaže, započeli smo duhovno, završili smo telesno. Koliko sam puta imao prilike, nažalost, krene, došao je očaj, problemi, ja da, molitveno pravilo, sve, ja, pa ne znam, jedan put preskočio, drugi put, treći preskočio i već gotovo, već zapalio joint, nema, prosto nemoguće je. Znači, demon je tu. Mi ga nikada nećemo ukloniti, nikada ga nećemo uništiti. Možemo ga samo Božijom silom držati na distanci. Bilo koji greh da je u pitanju. On je personifikacija jednoga demona. I možemo ga držati na distanci jedino aktivnim, svakodnevnim, svakočasovnim, svakominutnim pravoslavljem. I onda smo zaštićeni. Čim krenemo da trokiramo, da preskačemo, odmah naši demoni dolaze, napadaju nas i obaraju nas. Znači, to su naše duhovne pumpe, naše energetske stanice, da sam Bog pumpa energiju u naš životni mehanizam. Kada čovjek uđe dublje u duhovni život, on počinje da osjeća u sebi gorenje životnog plamena, besmrtnosti. To se osjeća. Osjećaš da u tebi gori život, energija, da izgara, kao što gori sunce, nikada ne izgara, nikada ne nestaje. Jer to je ta energija, o kome govore i naučnici svi, gde mu je izvor energije? U Bogu. On je sve iz ničega stvorio, ni iz čega, kako bi rekli bogoslovi. Znači, ta energija stalno gori u nama i to je predivno osjećanje kad se oslobodimo malo ovog svakodnevnih opterećenja, onda u jednom trenutku možemo da živimo to gorenje životnog plamena besmrtnosti u sebi, u koji treba stalno dolivati ulje Božije ljubavi, Božije blagodati, Duha Svetoga. Znači, osjeća čovek tada u velikoj radosti da neprestano mora da razbuktava svoj život Svetim Duhom. Gubitak duhovnog ulja vodi u depresiju i gašanje života. Na svim planovima. Trebamo uvek i stalno puniti raketne motore svoga bića, da bi mogli da uzletimo na nebo kroz lansirnu rampu svoje smrti, a ne da se ispražnjeni stropoštamo i razbijemo o prašnjevu zemlju.